Idi u pičku materinu. Idi u pičku materinu, 400 evra. Ja me zajebavaš. Znaš ko je donirao? Ibrahim. Ja me zajebavaš. Alo, ludaku! Alo! Alo! Jebe štuse. Pao Ibraka tamo. Idi u pičku, man. Kako je lud! Kako je lud! Kako je lud! Jao, brate, ide jedna lekza, brata. Pušte 500, brate. Pušte 500, brate. Au, mora jedan. Ide jedna koju znam da voli, brat, samo da završi ovo. Au, brate moj! Hvala od srca, od ljubi, brat! Au, bože sačuvaj. Ah! Ti bi svakako popije rakiju i da nije. Iako je život samo jedan